pisao i zašto se pravi taj nacrt i zašto se priprema ceo set zakona o medijima, jeste to usaglašavanje naših medijskih zakona sa zakonima Evropske unije. I večeras se to između ostalog pokušavalo da se probije, ta priča da li u 70% zemalja ima ili nema, da li u Danskoj i Finskoj ima ili nema i tako dalje. Ali bojim se da je ta cijela priča da se mi poredimo sa tim šta je negde bilo, da ovde ima i da ovo što gledamo večeras je neki dublji problem od svega toga. Dakle, da li je problem u tome da mi dalje imamo traume iz detinjstva i da nijedna Finska i Danska nemaju ta iskustva koje smo imali, šta znači kad recimo Željko Mitrović dobije medije u ruke? Pa sigurno da je tako. Sigurno da je tako. Ovo je pre svega zemlja u takozvanoj tranziciji i to je već prva kvaka. Druga, ovo je zemlja koja je prošla kroz ratne, traumatične 90. Znamo način na koji su ljudi sticali kapital. Kad kažem kapital, ne mislim samo bukvalno na novac, nego i na sve moguće forme društvenog uticaja i sve ostalo. Neko je to upotrebio na ovaj način, neko je to upotrebio na onaj način. Nakon 5. oktobra je to zatečeno stanje zapravo manje više konzervisano i to nije da nije problem. Zapravo izgleda da to više nikome nije problem, ali ja nekako... Da li mi imamo zato problem da mi uvek pomešamo 9 zakona u jednom, pa kad krenemo da pričamo u jednom, mi pričamo o 9 stvari i da mi imamo u stvari problem da razrešimo neke druge stvari pre toga? Da, verovatno. Mada kažem ti, ja stvarno nisam rad da pričam o tim zakonima, jer ja kako čujem to od zakona, meni to stvarno... I kad se to očekivalo od tebe, ti si rekao ne bih nikada zabranio ništa. Jesam li? Ne, jesi. Pa ne znam na šta misliš. U ove to ne bi zabranio Kurir, ne bi zabranio, ne znam, Srpsku radikalnu stranku, ne bi zabranio, tako dalje. Pa ne radi se o tome, pazi, ne radi se tu o zabranama. Šta bi uradio? Dakle, nismo zadovoljni ovim zakonom koji zapravo, kao kažemo, ne radi ništa. On samo nama daje javno koji... Ma ne, iskreno. Evo, pazi, ja ću ti reći... Kako ne zaustavlja ništa? Zaustavlja razvoj. Ma zaustavlja tvoj razvoj. Ali ja zapošljivam 2000 ljudi u ovoj zemlji i planiram da zaposlim još 1000. Oprosti, molim te, ali nije beznačajna stvar. Ja ne želim da to podržavam. Sa prizme tvojih interesa nije značajno, ali sa prizme interesa ove države veoma značajno. Svako novo radno mesto, svaki novac u budžetu, veoma je značajno. Ali novo radno mesto, zaposleno u skandalu, zaduženo za to da širi tu vrstu estetike, ja uopšte ne želim da se zalažem. Doći ću u sledeću ili u neku drugu emisiju kada budemo pričali o estetskim normama. Ovaj zakon se odnosi samo na monopol ili antimonopol. Ja govorim samo da je zloupotrebljeno, da je gospodin Veljanovski zloupotrebio mrak, da pod prizmom ili pod plaštom jednog antimonopolskog zakona se obračunava sa svojim nagomilanim frustracijama koje traju 10 godina. I da ubaci moju sliku, moju fotografiju u zakon. I to ću ti pojasniti. To ću ti pojasniti. Dakle, pošto si me nešto pitala, ja ću svejedno da ti odgovorim. Od 90. godine na ovamo, ništa što su radili novinari ili oni koji se tako zovu, urednici, direktori, šta su već, što se mene tiče, ni jedan medijski zakon nije morao da postoji nikada da bi ti ljudi završili u zatvoru. Ti ljudi su učinili ozbiljna krivična dela, kao što je izazivanje nacionalne, rasne i verske mržnje, pozivanje na nasilje i takve stvari. To nije stvar medijske regulative. To nije stvar medijskih zakona. Ti ljudi su kriminalci. I ja 20 godina pišem o kriminalcima. Meni je sasvim svejedno da li neki kriminalac ima nadimak Budala ili Bagzi, ili kriminalac ima neki drugi nadimak i formalno je novinar ili urednik nekog medija. Ja o tim ljudima govorim. Mene to zanima. Znači, ja govorim o tom polusvetu. Ja o ovim stvarima o kojima se večeras oni raspravljaju, neka se oni lepo raspravljaju, ali kažem, to je jedna klasna borba u kojoj sam ja potpuni outsider i nemamo o njoj Bog zna što da kažem. To je to. Ali evo, recimo, ako ja tebi, evo, ponudim, a ne ponuditi to već Željko, ako ti ja ponudim da pišeš kolumne za Skandal, koje će biti tvoje pitanje? Ko je vlasnik? Ili će tvoje pitanje biti koji honorar? Ili će tvoje pitanje biti da mi se neko meša ili mi se ne meša? Mogu ja to pišem kako ja hoću i da mi to niko ne takne? Šta će bude tvoje pitanje? Ništa od toga. Ništa od toga. To je isto zbog čega, recimo, nikada nisam gostovao na televiziji Pink. Nije razlog što se vlasnik zove Željko Mitrović i što on meni nije simpatičan ili što je bio član JUL-a i gluposti,
nego razlog taj što estetika koju ta televizija promoviše nije estetika u kojoj se ja vidim. Jel Teofil imaš televizor kući? Pa ne bi verovao, imam. Mada ga nisam imao jednu godinu dana. Čuo sam da nemaš, zbog toga i pitam. Pa dugo ga nisam. Kada razgovor o estetici televizijskog bi morao da podrazumeva da imaš TV. Sad ga sticam okolnosti opet imam, ali ako hoćeš da kažeš time da ne gledam Pink, onda si u pravu, da zaista ne gledam televiziju Pink. To znam zbog toga, pa zato je teško razgovarati o estetici Pinka ako ga ne gledaš. Pa dobro, po tvojoj logici onda bi morao čovjek da, na primjer, pogleda svaku epizodu neke telenovele da bi se usudio da kaže da ta telenovela nije nešto što bi uopšte želeo da gleda. Ali ako to radi, ne, ja se ne legitimišem televizijskog kritičara. Ali ovog trenutka to radiš. Taman posla. Ne, ja samo izražavam svoj privatni gledalački stav. Dakle, pitala me Olja, ja ti odgovorim. Hoćeš da gledaš TV, je teško gledati. Dobro. Dakle, vraćam se na tvoje pitanje. Znači, nije moje pitanje ko je vlasnik, i nije moje pitanje koliki honorar. Moje pitanje je, a šta ću ja tamo? Niti se ta publika koja čita takve novine, niti njoj ja trebam, neko kao ja, niti meni treba ta vrsta publikacije da se u njoj oglašavam, jer ja ne govorim taj jezik kojim se ta vrsta publike služi i mi smo jedno drugome potpuno nepotrebni. I to je, zato ja kažem, to je estetsko pitanje. To uopšte nije pitanje ni zakona, ni imena vlasnika, ni toga da li je taj vlasnik jedne ili 125 novina. To uopšte nije to pitanje. To je pitanje to, da ja ne bih voleo da pišem za novine koje ne čitam. A kako veze tvoje pitanje sa temom ovo? Evo ima ovako. Zato i ti si se malo pribunio, dakle ne radi se o estetici i ne radi se o ne znam čemu. Ali radi se, i ne vidim koji je drugi smisao tog zakona, radi se o tome da se ne može dozvoliti jednom čoveku ili nekoliko pojedinaca da zapravo kreiraju uređivačku politiku i javno mnjenje cijelo jedne zemlje, nuđenjem svoje estetike. Jer ti ako imaš 6 televizija i 4 novine i ako budeš gurao taj svoj ukus, onda se to zove kreiranje jedne estetike i sistema vrednosti. Ali zato i postoje antimonopolski zakoni koji su utvrđeni, koji imaju svoje standarde u Evropi i koji se znaju da su do 40% ili u restriktivnim sistemima 30%. I to su opšte poznate norme. Zašto ja ne mogu da imam 10 nedeljnika u ovoj zemlji kad je cirkulacija ukupna oko 4 ili 5 miliona nedeljno svih print medija? Pa zašto nekog žulja, da li imam nedeljnik 5, 10 ili 20 hiljada tiraž? Slušaj, dobra vest, moći ćeš da imaš, da čujem. Po ovom zakonu će moći da ima. I to je jedan od dokaza da zakon nije čitan. Pa recimo... Moći će da ima televiziju, ovo više koliko ih ima. Moći će da ima... Ne, gospodin Željko Mitrović je rekao zašto ja ne mogu da imam 10 nedeljnika. Nije rekao zašto ja ne mogu da imam 10 nedeljnika, 2 televizije, 3 radija, još 2 i tako dalje. To ne može da ima. Sve zajedno do 40%. Pa valjda te zanima što možda imaš. Mislim, ja sam svestan da ovakvi zakoni mogu da dovedu do frustracije i vidi se, jel da, koga su već doveli. Dakle, ja hoću da kažem samo jednu stvar. Ovaj zakon možda neće biti ni usvojen. Ono ne mora da bude usvojen. Pogotovo ako neko ima uticaja na 250 poslanika, pa neće ni biti usvojen. Isto spomenjali uticaja na 200, nego na obaveštenost 250 poslanika. Razgovaramo o jednoj stvari koja je mnogo slojevitija od ovoga da li će neko ko sada ima nešto ostati sa tim vlasništvom, jer ja, iako ne želim da polemišem ovde sa Željkom Mitrovićem, mogu da mu kažem da ako je dobro pročitao ovaj zakon, sve što ima može da ima i dalje i više od toga sem onih 5% u avli. Što znači... A zašto bi se derogiralo neko stečeno pravo? A može da ima i Košavu? Zašto bi se derogiralo neko stečeno pravo? Može da mu ostane Košava kao... Ne, molim vas, rekao sam... sada o osnovima raspravljati i o tračevima i o površnim observacijama. Pazite, Olja. Znači 5% avale koje imam, zašto bi mi neko derogirao to stečeno pravo? Pa zato što možda gospodin Željko Mitrović zna da to 5% možda i nije 5%. Ne, gospodine, to je 5%, ali zašto hoćete da oduzmete tih 5%? To je pitanje. Niko neće ništa da oduzme, nego će jednostavno onaj koji ima više od toga... Takav ste zakon napravili, da me prinudite da se uskladim sa zakonom. Željko, tišina. Pa zato što i vi morate da se uklopite u zakon i to što vi idealizujete Ruperta Murdocha i što se on vama dopada, to ne znači da svima mora u ovoj zemlji da se dopada, jer mnogima se u ovoj zemlji ne